Izvestilac za Srbiju i predsjedavajući spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta David McAllister u prvom predstavljanju nacrta svog izveštaja o Srbiji naveo je da taj dokument ima pet ključnih poruka. Kao prvu, McAllister je označio dalji napredak zemlje u oblasti razvoja funkcionalne tržišne ekonomije, zatim vladavinu prava, kao i poruku da medijske slobode moraju da budu garantovane i da se situacija u medijima u Srbiji mora popraviti. McAllister je naveo i da je poruka Evropske komisije nastavak angažmana na normalizaciji odnosa sa Kosovom, kao i da Skupština Srbije mora imati efikasan nadzor nad izvršnom vlašću u našoj zemlji. Bivši načelnik uprave Savezne policije Milan Glamočanin ističe da u izveštajima komisije nikada javno nije detaljno data ocena o onome šta je urađeno, a šta nije urađeno. Videli ste da je ovih dana u Evropskom parlamentu David McAllister, on je izvestilac za našu zemlju, dao izveštaj Evropskoj komisiji vezano za ljudska prava, za funkcionisanje pravnog sistema, za otvaranje nekih poglavlja i tako dalje. U Evropskom parlamentu će biti nakon tog izveštaja diskusija koja će u septembru da bude dostupna i našoj javnosti. Nikad nismo do sada dobili javno, osim što kažu ovako, dao je izveštaj. Da kažu, imamo primedbe, imamo zamjerke, imamo nešto što smo dobro uradili. Samo kažu, pa znate, kaže, ovdje je bila neka priča da smo izvršili ekonomsku reformu, da su poboljšani neki standardi. Međutim, medijske slobode nikako da se raščiste. Ovdje 90 i nešto posto novina, medijskih kuća, televizijskih, radio, pod direktnom kontrolom vlasti. Znači, nezavisni mediji se gase, vrše se pritisak na njih, da li finansijski, da li zakonski, da ne bi to radili. Pravosuđe, to je jedna muka. Ja gde god gostujem govorim jednu stvar, da treba da se izvrši lustracija svih sudija i tužilaca, da se uvede njihova odgovornost. Oni sada, govorimo o sudu i tužiocu, sudijama i tužiocima, oni sada mogu da vam uzmu kuću, da vas zatvore, da vam uzmu decu, da vam zatvore posao i da niko ne odgovara. A onda dolazite u paradoksalnu situaciju, kaže, tužite državu Srbiju i dobijate, zamislite koliko je to jadno i bedno, 1000 dinara dan proveden u zatvoru. Pa ja ću da im platim 365.000, to je 3.000 evra, da budu godinu dana u zatvoru. Znači, dok se ne uvede da tužioci sudija odgovaraju za svoj posao, oni su jedna posebna sekta. Znate, imate takozvanu Venecijansku komisiju koja daje saglasnost, ona je organ Evropske unije i ona daje saglasnost primedbe i sve ono što treba da se uradi da bi to moglo da se sprovede. Međutim, naši to samo primaju k znanju. Zakoni su odlični, ali se ne primenjuju. Ovde se zakoni tumače. Predstavnici Venecijanske komisije, kojoj je Srbija u aprilu prosledila predloge ustavnih amandmana u oblasti pravosuđa, poručili su da je izmena Ustava Srbije u cilju jačanja nezavisnosti pravosuđa jedan od najvažnijih reformskih koraka koji proizilaze iz preporuka i obaveza Evropske komisije. Članovi Venecijanske komisije su spremni da pruže pravnu pomoć Srbiji u postizanju evropskih pravnih i institucionalnih standarda u oblasti demokratije i vladavine prava, kroz neophodne ustavne promjene i reformu pravosuđa.